E pa drage moje kolege, evo nalazimo se na najvišoj tački puta Boljevac, Sokobanja, preko Ilina. Pošli smo da pecamo štuku na Bovansko jezero, a ja, Manda i Zoka, moja dva najbolja druga, i hoću, samo sam stao da vam pokažem, pogledajte iza mene kako je Inje. Znači, mi idemo da pecamo štuku, a Inje je, pogledajte, ludnica. Vidimo se sa razgovorom dalje na Bovansko jezero, moram da uđem u kola, smrzo sam se pošto sam samo u duksiricu. Vidimo se na jezeru, još ćemo malo da pričamo. Ćao! Na dragi moji, nastavak priče od malo pre, evo stigli smo na jezero. Kao što sam i rekao, košava prije znači, ali nadam se da ćemo tu u zaliv da probamo da, mi ćemo da probamo, ali da ćemo da uspemo da prevarimo neku štuku. A sad ću da vam pokažem, sad kad se rasklopimo, na što ćemo da pecamo. Sve u svemu, jezero je tu, zaliv je tu, mi smo tu. A Bože moj, ono Inje smo prošli, ovde je lepo, sem košave i ništa. Sad ćemo samo da vidite čime pecamo i krećemo u lov. Idemo. Pa dragi moji, došlo je vreme pred polazak na pecanje, da vam pokažem čime ćemo da pecamo. Ja ću ribolov da krenem u ribolov, da krenem sa klasičnim Mepsom Aglija broj 4. Trokraku sam ja dodao, znači imam recimo kićanku, požurku, a u slučaju da na to neće, odvojio sam sprove, šedove, ovaj jedan i dva 360 search baitova, mislim dva, jedan sa rezervnim telom, rapalu shed rap shadow deep, nezaobilaznu mišu, jednu kašiku koja liči na abu killera, kopija je, i rapalu husky jerk i mepsa lusuksa, naravno. Dok će Manda da proba na Blue Fox 4 peli, pa to je to, drugari. I ako to neće, evo ovde ima... Hoću da vam još nešto kažem. Hoću nešto da vam kažem pre nego što odemo. Ja i Manda, znači, pecamo na germine kojima smo stavili Fuji provodnike i lepo namotali mušičarskim kanapom, izlakirali sve. Imamo mašinice s upredenicom, što znači da riba ne zna šta mi imamo. To pričam mlađoj populaciji, znači riba ne zna šta mi imamo ovdje. Bitno je kako voditi varlicu u reku, kroz vodu, šta raditi da izazovemo napad varle, ovaj, ribe. A šta mi imamo u ruci, to totalno nije bitno. Meni je ovaj, od svih mojih karbonaca i sve ovo, meni je ovo najzgodniji štap za pecanje. I to je to. Ništa, drugari, idemo na vodu, pa Bože moj, idemo, druže. Ćao. Idem, Zoki, da kupam moga silikonca. Pa Dene radi lepo, ja ne znam što tako za silikonca da kažeš. Ma radi super. Kako? Ma debre, silikonci su stvarno dobra stvar, nego ajde dok malo ono. Dobro, i tamo smo vatali neke. A dobro.
nije ladno, nego ajte. Nije nam ni moranje, ko radit će pesam. Epa, dragi kolege, došli smo, promenili smo mjesto, pošto škufa danas definitivno ne jede, bar za sad. Kod ovog potopljenog mosta, ovdje smo često hvatali smuđa na muvanje i na razne džakonije i rešio sam to i sad da radim. Da bacam silikonca, klasične mađarce, znači od 7-8 cm na džig glavu, kamasan, budica kao sam džiglava od 5 grama i u propadanju sam osjetio kako mi lupka nešto, ja udarim kontru i dragi moji, pogledajte šta sam ja upecao. Na silikonca sam bočno zakačio cverglana. Eto, to je dokaz i apel na mlade ribolovce, pošto su neki na mom kanalu rekli da su puštali cverglane u ovo jezero dok ih nije bilo. Molim vas, ne puštajte ovu ribu ni u jednu vodu više. Ovo je apel, znači ne puštajte ovu nigde ni u jednu vodu jer će da upropasti svako jezero. Krliško je upropašćeno, Bovansko je na tom putu. Eto, džigo je smuđa vatan cverglana u sred, eto ga, decembar je skoro. Nemojte, molim vas. To je to. Ajde još nekog, nekog cverlana da uvatiš. Pa ću ja da se zezam s njima pa ću da uvatam. Dobro, ti si upecao nešto za razliku od mene i od Mande. Evo, ovako treba završiti svaki cverlan. Bistro, drugari! E, i nakon nekoliko neuspelih pokušaja i pristupa da uhvatimo neku ribu, prvu ribu smo uhvatili na relaksov twister, reči o bandaru, koji je danas jedan od manjih, pošto ovi momci oko nas hvataju krupnije, a ovaj je jedan od manjih i prva riba za danas. Nadamo se da će biti još. Hoćeš da kažeš da ima ovdje i dobri ribari? Ima dobri ribari, a ima i, oni, što i dobre nis... ribe. Tako da... Ajde, imamo, možda uvatiš još nekog, a? Možda, ova ide mami svoj. Ajde, da pozove drugare. Naravno. To je to. Vidimo se malo kasnije. Epa, dragi drugari, evo nas još u jednoj epizodi pecanja sa Zlatkom. I naravno Zokijem i našim drugom Ganetom. Draganom Ganetom. Upravo smo zadihani sišli preko brda na Bovanskom jezeru kod Brane, koju vidite vjerovatno iza mene. I ovom prilikom planiramo da pojurimo malo prugastog razbojnika, odnosno bandara, na drop shot varijantu, na silikonce i na klasično džigovanje. Pa ćemo da vidimo šta će da se desi, lagani štapovi, tanke strunice, mali silikonci i bože moj, nadamo se prugasti razbojnik će da bude tu. Idemo mi sad malo da probamo, a vidimo se tokom daljeg snimanja. Ćao, drugari. Dragane, kaže čao. Ćao.
Pa čekaj Zoki, pecaš bandare, šta radiš? Pa, što god da radim, ja pecam nešto, a vi kako te? A vi kako te, bate? Kako te? A da te pitam šta si to upecao? O, pa to štuja, Zoli. U pokušaju pecanja malog bandara stigli smo do male štukice. Nema veze. Eto, gde vidimo što je lepa. I posle ti kažu, ne radi štuka na bovan. Radi, yes. Samo treba neko zna i da upeca. Tako je, brate moj. Može da slikaš jednom, da izbacimo se, zezamo. Tako je, brate moj. Gane, lepo je. Slikaj da možda neće vidjeti više ribu. Evo, pazi, baš mi Marina postala pobog. Dobro, dobro, samo vi pričajte. Kaže, klip i klip, nemo već. Izbaci Zorzi zvuk. Kaže, oće ovog Zorana riba. Svaka čast, brate. Ajde. Idemo dalje da pecamo dole, a? Ajde da pustimo. Ajde, snimaj, nemoj da prekidaš. Dolje ćemo pecat. Dolje ćemo pecat. Ajde, idi pa dovedi veću. Gde veću? Pa kod mene, neko zlatka. Op. Ćao. Bravo, šampione. Idemo dalje, pecanje tek počne. To, brate moj. Babre Zlaćane, šta je to? Ne znam, brate. U kolika je sunce ti tvoje žal. Kako, brate? Pa će ti od kine. Pa si mi konac mi 25 cm, pa sad ti gledaj koliko imamo. Brate mili, ja nisam znao da ovolika štuka ima u... Lelelelelele, ti je pokuda 40-ticu strunu. Branu će da obori, brate, koliko. Lelelele, 40-ticu strunu će mi pokuda, brate. Vidi kako vozi levo, desno. Cijelo 25 cm. Umaraje. Ništa, moraju da dignem ovako na štap, pa nema veze koliko god je. Dobro je. Ne znaš šta je dobro? Šta? Što smo došli da pecamo bandar. Pa. I dok pecamo bandara, mi hvatamo i štukice. Ta je dobro, brate, da je merimo. A sljedeći put dođemo da pecamo soma, da vidimo šta ćemo da upecamo. Mislimo da će da radi smuđ onda. I bandar. Bravo, svakako znači. Nešto ćemo da pecamo. Kako dan odmiče, mi smo sve bolji i bolji. Kako dan odmiče, sve smo bolji od onog čiče. E, što otišao? Ovdje čovjek sam, iznervira se. Jedan čiča peca na kederi, dva sata ništa ni uvatio, mi smo došli i čiča se ubedario i otišao kući. A čekaj sam ga, ja bio po uši da dođe. Pa. Dobro, ništa, mala štukica, nema veze. Za animacija, bitna je, za ni... Macija, čekaj to palim jedno, da ajde. Te slikam. Čekaj. Ajde. Ne vidi se od prsti, ajde, bušće. Ode mami svoj. To. Bravo. To je to. Ćao. Idemo dalje. Gane i dalje traži pravi mamac. Da. Ja se vi upisali s lepim štukama. Ali do, eto, da i ja pokažem jednog lepog bandara. To je to. Ubode zrno. Nemo veze, ćorova koka ćorova. Šta ima veze. To je to. Ćao prijatelji. Čekaj bre, pa šta se to dešava? Opa, rođo! Pa rođaci, šta je to bilo? Pa šta je to, pokažite ovamo? Evo, Dragan da pokaže ko je vatel. Čekaj! Lepo ovako, ali nemoj ono, brate, da izumiraš previše. Da... Neću da... Neću da zumbiram, brate, nego ono... Gane! O, Gane, brate! Baci! Gane! Bravo, care! Neka čast, daj neku sliku udari. Brate, i ona ti ladno. Sve što ste pričali da Draga ne zna da uvati, to nije, brate, isto. Ladno ti nije. Sam ti poruku. Ladno ti nije. Ladno ti nije preslikala podvez od 0.20. Ne može, brate, jer znam kako da ju upecam. Svaka čast. Toliko sam žurio, nisam stojio ni vrtili se. Ništa. Svaka čast. Zoki, znao je da peca, bre. A bre, zato ga i vodimo, bre, naučili smo ga i jedni. Daj ovako. Čekaj, mi te učimo, a ti nam vataš ribu, a? Ohoho, op, Milka. Opa, će gubije rođeni štap. Mitin. To je to. A zato, vata, pozdrav za Mitu. Pozdrav za Mitu. Tvoj štap najbolje vata. A, super. Svaka čast, baćko. Bravo, Gane. Lepa, lepa. Ta ide na stringer, a? Na stringer? Normalno. Ušto je. Lepa je, svaka čast, brate, s obzirom da su... Ušalji moje ženi, bre, Zorane, da zna gde sam. A nemam njen broj. Imam ja tvoj broj, tvoj žene, šalim se. Čekaj sad da malo ubratim i tebi ribu. Okay. A stave, nema slika.
ti u pozadinu se vidiš. To. Kao nebitan lik. Lepo što. Jeste lepo.